Pa meni je zadovoljstvo što možemo da ozvaničimo ovaj projekat kao uspešno urađen, dakle da otvorimo ovaj mini pitch sa pratećim objektima. Mi imamo negde 7 aktuelnih projekta prekogranične saradnje sa našim partnerima iz Montane, konkretno ovom pozivu 2, mada u računajući i prethodni period ima sigurno više od 5 zajednički urađenih projekata sa Montanom i Montana, tu je i predstavnik grada Montane. Montana je naš najuspešniji partner, mi se već pripremamo za prekogranični poziv koji će biti objavljen sledeće godine. Konkretno što se tiče ovog projekta, vidite i sami, urađeno je mini pitch teren sa pratećim objektima, ali tu je bio i projekat nabavke klizališta koji je već nabavljen. Sve ukupno vrednost je 220.000 eura. Klizalište će biti instalirano na omladinskom stadionu i mislim da će biti prava lepota ove godine klizalište. A ovaj deo grada smo odabrali zato što ima puno dece, a zato što nemaju ni jedan dobro uređen prostor, niti smo mi to ranije radili, niti oni sami kao mesne zajednice. Evo, predajemo na upotrebu deci i mesnoj zajednici, nadam se će dugo trajati i da će mnogo dece ovde odrastati. Komentarisao sam tu sa ljudima koji se bave sportom, svima je otprilike rečenica ili izjava, da smo mi ovo imali kad smo bili mali. Evo, sada današnja deca to imaju, nadam se da će znati da poštuju, da će se ovde igrati i lepo provoditi svoje slobodno vreme. Šta je još u planu kada su u pitanju, da tako kažemo, ovi delovi koji nisu u centru Pirota, jel? Pa u tom delu možemo da idemo u dva pravca. Jedan deo jeste ono što ćemo mi raditi u okviru našeg budžeta i preko Direkcije za izgradnju grada, a drugi deo je sigurno ponovo ćemo pokušati da izvučemo nešto iz programa prekogranične saradnje. Najpre ćemo, kada bude objavljen program, da vidimo koji će to biti prioritetni ciljevi i prioritetne ose, da vidimo šta imamo od dokumentacije, šta imamo od zahteva i mesnih zajednica, da vidimo koliko su mesne zajednice aktivne. Ne treba uvek tražiti rešenje od nas, često ili gotovo uvek mi slušamo njihove želje, njihove probleme, pogledamo i njihove mogućnosti i naše što se tiče, na primjer, zemljišta, i tako smo radili dosta stvari po nekim selima i u mesto zajednici Tanaska Raj smo uradili slično igralište, evo sada u mesto zajednici Prčevac. Dakle, i kod nas postoji razmišljenje, ali ovaj poziv aktivnim mesnim zajednicama da nam daju svoje predloge. Opština se odlučila ove godine, odnosno za narednu godinu, za projekte veće vrednosti. Da izdvojimo neke za koje ćete kandidovati. Mislite za prekograničnu saradnju? Tako je. Još uvek se nismo odlučili jer još uvek konkurs nije raspisan. Moramo da vidimo koje su to prioritetni ciljevi, ali naravno imamo razmišljanja i u oblasti sporta. Dakle, već neko vreme nam je želja da kandidujemo izgradnju terena sa veštačkom travom. Što se tiče gradskog stadiona, želja nam je da konačno pokušamo da kandidujemo i projekte vezane za uređenje tvrđave i kalea. Dakle, ako se to bude uklapalo u prioritetne ciljeve, to ćemo sigurno raditi. Naravno, saslušat ćemo i naše partnere iz gradova kao što su Montana pre svega, ali i drugi gradovi sa kojima imamo saradnju, da vidimo šta oni predlažu. Imamo ideju da možda rekonstruišemo i fasadu Doma vojske, da uradimo neke još ovakve slične terene u mesnim zajednicama u ruralnog tipa, dakle u selskim mesnim zajednicama. Imamo dosta ideja, ja sam čuo moje saradnike iz oblasti turizma, iz oblasti privrede, iz oblasti politike mladih. Dakle, tu nam je ideja da možda kroz to uradimo i inkubator centar za proizvodne aktivnosti za mlade, pošto se ovaj projekat koji zovemo zapošljavanje i preduzetništvo mladih kod autobuske stanice pokazao kao izuzetno dobar. Imamo dosta ideja, znači zavisit će od više faktora, od toga koliko će biti ukupan budžet, šta će biti prioritetne ose, šta mi imamo pripremljeno projektne dokumentacije, saradnji i razgovor sa našim partnerima iz Bugarske, i onda ćemo sigurno tamo za mart mesec biti spremni sa projektima i više nego što možda drugi očekuju ili što drugi gradovi budu spremni.